Fresh Makers 14. Hoćeš malo, a? Šta jedeš bi tu kurac? Lepo bre, zdravo. Imaš proteine, ugljične hidrate, vlakna, vitamine. Sam rekao vlakna, ja sam rekao sam vlakna. Imaš sve, čini zdravo, zdravo. Hoćeš malo? Znaš kako kurac? Ti siguran da nećeš? To da jedem, si ti lud bre, znaš kako kurac? Evo ja ću da jedem. Šta ti? Dobro, odgledajte se malo. Ja? Lepo, ukusno. Beži u kurac se ti od mene! Znači... Nemoj da ti miriš s tim. Ali zdravo je kažete bre, lepo. A bzzz, aviončić, ajde, Koriuška, ajde, bzzz. Ja sam ti kurac sa ti!